Цел от децениу проекат Летен стручна пракса успешно се реализуе у граду Зрењанину. Студенти техничког факултета Михајло Пупмине реализују проектни задатке у фирмама Зрењинског пословног круга. Град Зрењанин такође је дао допринос реализацији овог битног проекта. 10 godina заједничког проекта факултета Града Зрењанин и наравно Зрепока веома значајан зато што млади људи имају прилику да у bukvalno pogonima u direktnom proizvodnji uoče i koje su problemi sami preduzeća sa čime se suočaju i naravno daju predloge za rešavanje. To znači da mladi ljudi direktno učestvuju u rešavanju problema, ne konkretno radnog mesta, nego konkretno rešavaju neki problem koji u firmi postoji. Naravno, na taj način se gledavaju realno sagledavaju život, a i to im otvara i dalje mogućnosti za svoj razvoj i za dalje u životu mogućnosti rada u tim preduzećima i naravno neko od njih se opredeljuje za neko što drugo ili za privatni biznis. Grad Zrenjanin ima predviđa sredstva u budžetu za ovu godinu od 600.000 dinara, naravno u sledećoj godini ćemo ta sredstva i povećavati, ali nam je cilj da što više učesnike u ovom projektu, a i ujedno da otvorimo mogućnost da mladi ljudi se upoznaju sa dešavanjem u samoj privredi. Naravno, ove godine, do kraja godine ćemo isplatiti stipendije svim učesnicima u ovom projektu, tako da mogu da očekuju sredstva od grada Zrenjanina, osim nagrada koje su danas dobili već na ime projekta u kojem su učestvovali. Dobra saradnja realizuje se između Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin, lokalne samouprave i privrede. Pre 10 godina bilo je više nezaposlenih, pa je situacija bila drugačija u odnosu na danas. Kako se vreme menjalo, kako se menjala i stopa nezaposlenosti, tako da smo sad dobili da stvorimo i manjeg interesenata i svega skupa, zato što je jednostavno lakše naći posao. Međutim, ovaj program se ipak održao i to je, mislim, jedna jako velika stvar. Mi u Zrepoku smo veoma ponosni na to. Gledajte, ti mladi ljudi koji dolaze u naše kompanije, to se zaista vidi jedan potpuno drugačiji pristup. I na kraju kraja čak se vidi i taj pristup unazad 10 godina kako se menjao. Kako su mlade ljudi sve samosvesni i sve su svesni onoga šta žele da postignu u životu i tako dalje. Tako da je to nešto što, mislim, da ohrabruje. Mi ćemo kao Zrepo, kao poslovni klub i dalje da pomažemo sve ovo, zato što mislimo da ovde vidimo jednu širu perspektivu, ne samo za naše kompanije. Mislim da je isto jako bitno da ja verujem da u zadnjih tih 10 godina, bar jedno 20-ak tih mladih ljudi koji su prošli kroz ovaj ciklus takmičenja, da su se zaposlili u našim kompanijama. Tako da, ako ćemo pogledati sa te strane, mi smo čak imali tu neku korist, što uopšte nije zanemarljivo. Projekat koji je osvojio najviše bodova zove se postavljanje reciklomata u gradu Zrenjaninu, koje je realizovao tročlani tim. Članovi tima su bili Milica Jovanov, Filip Petrović i ja. Naziv projektnog zadatka je postavljanje reciklomata u gradu Zrenjaninu. Jako velika čast mi je bila da budem deo jednog takvog projekta. Uradili smo anketu, ljudi su veoma motivisani i žele da recikliraju, da bude što manje ambalažnog otpada u Zrenjaninu. Predložili smo 4 lokacije za reciklomate. Uradili smo finansijski deo i predložili marketing plan. Rad Stefana Knežića i Nikole Radišića osvojio drugo mesto na letnjoj stručnoj praksi. Kolega Nikola i ja radili smo projekat za kompaniju BB Trade. To je bila web aplikacija za evidenciju opreme na nivou cijele firme i procenosti i praćenje istorije i isplativosti opreme. Radili smo web aplikaciju i uglavnom bilo je jako zanimljivo, bilo je nešto novo i mnogo je značilo zato smo stekli nova iskustva jer smo praktično imali projekat koji je bio, da kažem, jako komplikovan i uspeli smo da izguramo. Da li bi ti lično preporučio drugim studentima da se uključe u ovakav projekat u narednim godinama i zašto? Da, preporučio bi zato što je jako dobra, da kažem, odskočna daska jer se susreće sa nekim realnim problemima u firmama. Nagrađena su prva 3 najbolja projekta sa 150.000, 40.000 i 10.000 dinara. Grad Zrenjanin se obavezao da će do kraja godine realizovati honorare, a ono što je najbitnije i najvažnije jeste znanje koje su stekli učesnici letnje stručne prakse.